Dobro večer, poštovani gledalci. Za dva dana bit će 24 godine od bombardovanja i NATO agresije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Pre tri dana bili su ohridski pregovori gde je Srbija ponovo bila u nekom geopolitičkom žarištu. Pre nekoliko sati bili su poslednji pritisci koji su uvek za svrstavanje Srbije na stranu Zapada, odnosno na uvođenje sankcija Rusiji. Pre nekoliko minuta Srbija se još jednom, zvaničnici su rekli, da drže neutralnu poziciju. Mi u svemu tome tražimo neku vojnu, diplomatsku, spoljnopolitičku logiku. Naši večerašnji gosti su predsednik pokreta Složna Srbija i nekadašnji šef VBA, Momir Stojanović. Dobroveče. Drugi naš gost je profesor na Institutu za bezbednost, Darko Trifunović. Dobroveče. Dobroveče. I treći naš gost je bivši premijer Srbije i predsednik Milenijuma, Zoran Živković. Dobro večer. Samo da se zna, pošto ima raznih Milenijuma, ovo je Centar za razvoj građanskog društva. Centar za razvoj... Nema veze sa onim Milenijumima. Građanskog društva. Dobro. Počet ćemo od te godišnjice koja je za dva dana. 24 godine je od NATO bombardovanja. Sa ove istorijske distance, kako ocenjujete da li se to moglo izbeći? Mene pitam. Da. Pa svakako se moglo izbeći. Moglo se mudrijom politikom izbeći. Moglo se prepoznati šta su ciljevi ondašnje politike zapadnih zemalja, a to je po meni sa ove distance jeste svrgavanje jednog autokratskog režima, što je sasvim legitimno, s čime se potpuno slažem, ali mislim da se u pozadini toga i bili ciljevi formiranje neke vojne baze koju sada imamo na prostoru Kosova i Metohije. Iz razloga prostog što prebacivanje trupa sa južnog krila NATO-a prema Kaspijskom bazenu i prema Rusiji u meki trbuh takozvane Rusije, je vrlo skupo, tako da je formiranjem ove baze obezbeđeno da ti troškovi budu manji. I mi sad imamo bazu u Bonstru. Kada me često pitaju da li da se bilo ko nalazio na dužnosti predsjednika Srbije, a ne Slobodan Milošević, ja imam odgovor da bi svako ko se u tom trenutku nalazio na toj poziciji prošao isto. Zašto mislite? Pa zato što mislim da nije pitanje tadašnjih problema na Kosovu i Metohiji koji su uzrokovali NATO agresiju. Nisu u pitanju ljudska i manjinska prava, već proklamovana ideja još od prve i druge prizrenske lige koja i dan danas i večito među albanskom populacijom, kako u Albaniji, tako i na prostoru Kosova i Metohije, a to je ideja da svi Albanci žive u jednoj državi, odnosno ideja da se Kosovo odvoji od Republike Srbije i u perspektivi pripoji takozvanoj Velikoj Albaniji. Tako da maskiranje svega onoga da je agresija NATO-a na Republiku, Saveznu Republiku Jugoslaviju tada bila posljedica ugnjetavanja ili nepoštovanja osnovnih ljudskih i manjinskih prava od strane vlade Srbije prema albanskom življu na Kosovu i Metohiji, potpuno nije tačno. Jednostavno, nisu u pitanju poštovanje ljudskih manjinskih prava, već problem da se jedan deo naše zemlje, odnosno na kojem živi većinski albanski življiv, treba odvojiti od Srbije, odnosno separatističke želje, da se Kosovo odvoji od Srbije i propoji Republici Albanije. Tako da je to u suštini istina. Ako mi ne znamo tu istinu, mi ćemo stalno govoriti da je NATO agresija za neki dan je 24. počela 99. godine, a ovo govori čovjek koji je 7 godina bio načelnik vojne službe na Kosovu i Metohiji i koji vrlo dobro zna, koji zna albanski, koji vrlo dobro zna stanje na Kosovu, koji je pročitao sve knjige od prve, druge prizrenske lige, tako da vam to na pamet ne govorim. Iz svega onoga što ja znam o Kosovu, a odrastao sam i rođen sam na Kosovu i Metohiji i živeo sa Albancima, tako da potpuno imam pravo da govorim o tome više nego oni koji Kosovo gledaju sa neke distance, iz onoga što su vidjeli. Znači, nije uzrok rata na Kosovu, odnosno uzrok sukoba, oružanog sukoba, ajde da kažemo, oružane pobune Albanaca na Kosovu i Metohiji, 98. a pogotovo 99. godine, nepoštovanje osnovnih ljudskih i manjinskih prava, već je u pitanju otvorena težnja
Albanaca da se odvoje od Republike Srbije i da se pripoje Republici Albanije, odnosno da žive u toj takozvanoj Velikoj Albaniji koja je proklamovana na prvom i drugom zasjedanju Prizrenske lige. Dobro, gospodine Trifunoviću, isto pitanje, da li se mogu izbeći, da li se slažete sa ocenom generala Stojanovića da bi svako prošao isto na mjestu Miloševića? Prvo, trebamo da neke stvari poređemo kao činjenice. Odvajanje Kosova i pripajanje Velikoj Albaniji, to je plan ruskih službi i to se datira od četvrtog kongresa internacionale u Drezdenu, kada je donesen plan i svako može da ode na internet i da pročita četvrti kongres 928. i tada je predviđeno da borba protiv velikosrpske buržoazije i Srbije, odvajanje Bosne, odvajanje Crne Gore, odvajanje svega što je srpsko i taj kontinuitet rada ruskih službi iz tog vremena nije se zaustavio i mi svi dobro znamo šta se desilo Ustavom iz 46. Ustavom iz 74. pa sve do konačnog odvajanja faktički i Kosova, ali i Crne Gore. I setite se da je Crnu Goru prva priznala Rusija sa jedne strane. S druge strane, to se kod nas stalno prikriva taj ruski uticaj, šta je ohrana radila, recimo carska ohrana, kakav je njihov uticaj bio. Ja sam objavio knjigu na tu temu, sećanja majora Dobrivoja Lazarevića, našeg junaka, Belorukca. To je istorija srpske bezbednosti od sa kraja 19. početak 20. veka, sve četiri njegove knjige, jer je on sa pozicija Belorukca opisivo događaje od sarajevskog atentata, učešća, znači Apisa koji je radio za ohranu, sve do Mustafe Golubića, ruskog generala, kako je organizovana grupa koja je trebala da ubije Franca Ferdinanda, naravno Gavrilo Princip uopšte nije trebao ni da puca, nego Nadarević. Bilo ih je 10 po dvoje od dobro organizovani. To je tema za jednu drugu emisiju. Apsolutno 80. godina kod nas dolazi do prevrata. Naš politički, vojni, bezbednostni vrh ulazi u ruski krvavi zagrljaj i to se vidi da je Mirjana Marković umrla u bolnici KGB-a, Veljko Kadijević umro u Moskvi. Svi ti ljudi, njihovo srce je kucalo tamo, a njihova domovina je krvarila ovdje. Dobro, bombardovala Rusija. Nije nas bombardovala, su nas oni doveli, nas je Amerika bombardovala i dve stvari zameram Sjedinjenim Američkim Državama. To je što nisu dozvolili još godinu dana da mi to zlo sami skinemo. I drugu stvar koju im zameram, što 48. što su nas spašavali od tih Rusa, jer da su nas pregazili tenkovima kao sve države tog vremena, mi bi danas imali potpuno jedno drugo ubeđenje i u ljudi u Srbiji bi malo drugačije gledali na događaje. Prema tome, zna se vrlo dobro ko je bio vojni vrh u tom trenutku u Beogradu, ko su bili direktno saradnici UDBA i ruski službi u Beogradu. Ja vam to pričam jer su kod nas sada arhive UDBA i učinit ćemo sve. Ja sam i objavio drugu knjigu. To je izveštaj upravo službe gdje je general radio, uprave vojne bezbednosti od 44. do 54. godine. I tu naravno piše jasno sve o čemu vam pričam, kako je Rusija sa 50 divizija se spremala 60. godina, a i u instituciji gdje je general radio, kada dođete u muzej vojne bezbednosti, vi ćete vidjeti da svi napadi na Jugoslaviju u tom vremenu, pa sve do 90. godine, 95% napada, obaveštajni, kontraobaveštajni, dolazio je zapravo sa te strane i mi smo se stalno branili od tih sovjetskih Rusa. Da nismo ratovali, i to je neki narativ protiv Rusije, setite se da je Rusija pola Srbije dala Bugarima, uključujući vaš grad Niš, Dimitrovgrad, Vranje, Leskovac, pa kako se to zove kad vam neko da pola države Bugarima. Onda od 44. zapravo od 48. do 54. 7.500 graničara je ubijeno u sukobima sa sovjetskim Rusima. Prema tome, postoje neke stvari koje će svakako, i dozvolit ćete da ona istorija koja je napisana, apsolutno ne odgovara spisima iz arhive naše bezbednosti. Zašto? Zašto je neko falsifikovao istoriju? Zašto mi danas snimamo filmove o ubicama kneza Mihajla? Pazite, a znamo svi da postoji presuda. Ja sam je našao, objavit ću je u potpunosti na 400 strana. I sad zamislite, vi pravite narativ, istorijski, društveni, pravni ako hoćete, bez presude naši preci su sudili ubicama kneza Mihajla. I zna se koga je ubio, ali to u Srbiji ne smije da se kaže. Zna se koji je ubio Aleksandra Karađorđevića u Marseju, čija je to ruka bila. Aleksandra Obrenovića i kraljicu Dragu, zna se čija je to ruka bila. Ko je organizovao sarajevski atentat, i to se zna. Ko je organizovao 27. mart, evo,
hoćete da otvorimo temu, jedan ruski general, dva ruska pukovnika, Mustafa Golubić, Božin Simić i naravno Marko Mesić, rođeni stric Stipe Mesića, i mi smo evo saznali otvarajući arhive da je bilo 160 letova ruske avijacije ka Hrvatskoj od 1991. do 1992. godine. Doneli su i sistem S-300, a to smo saznali jer je ruski ambasador u Zagrebu javno izašao i prozvao Hrvatsku u Večernjem listu, dao spisak opreme i naoružanja koji su oni isporučili Hrvatskoj, uključujući taj sporni S-300, i kaže pa niste nam platili sve do kraja. I ljudi objavili. I mi tako naknadno saznajemo događaje iz naše istorije i onda vi pitate pa nisu nas oni bombardovali, ali neko nas je doveo po te bombe. I to je onaj deo koji našem narodu uvijek fali, a to je svest za posljedicu. Ako vas neko stalno gura u nešto, jer je plan, pogledajte nomenklature u Zagrebu u 90. godini, Boljkovac, Špegelj, Gregurić, Manulić, Račan, Mesić, pa nisu to valjda američki špioni ili operativci, kako go agenti. Pa ni valjda Mirjana Marković, Slobodan Milošević, general Kadijević i ostali, pa vrlo dobro se zna, postoji i to stoji u arhivama gdje su i kako primali novac. Kao što je i stoji u arhivama kako je Nikola Pašić radio za rusku službu, čak i za koliko, i to stoji za koliko rubalja je radio. Prema tome, u vrijeme kada su nam arhive dostupne i kada su arhive otvorene, mi samo moramo da dođemo do istine. Jer samo tako možemo da utvrdimo našu trenutnu poziciju i da se prema istini koja mora da se utvrdi, moramo da gradimo našu i sadašnjost i budućnost. Dobro, nekako mi se čini da onaj Bismarckov višak istorije, da Balkan proizvodi višak istorije, da smo od NATO 99. ušli u jedne komplikovane procese istorijske, ali se slažem da treba naravno rasvetliti sve sa svih strana. Pre nego što Pazite ovo što sam rekao, niko ne pravda NATO agresiju. Odmah da se razumemo. Sve što sam rekao, apsolutno, Amerikancima zameram te dve stvari. Znači, nisu to nije smjelo da se desi, ali desilo se. Da je moglo da se izbjegne, moglo je. Ali oni ljudi koji su radili za potrebe ruske službe i čitav ruski plan razbijanja Jugoslavije koji se sad vidi iz arhiva i koji može da se dokaže jednom vremenskom skalom događaja, pazite, ako može da se utvrdi iz arhiva tačno ime, prezime ljudi, tih 10 ljudi puta dvoje što piše u arhivama koji su trebali da organizuju Sarajevski atentat, ako može da se utvrdi sa sigurnošću koju je bio kneza Mihajla na osnovu presude koja je prikrivana, pazite, zamislite srpske istoričare i za mene neshvatljivo srpske pravnike. Zar im nije bilo interesantno? Svi su znali da je presuda postojala, ima broj. Ali ja ne mogu da razumem recimo srpske pravnike da ih nije interesovalo da saznaju kako se sudilo u Srbiji toga vremena. Ali vaši građani je pitanje da li naši gledalci, da li su znali da je najstariji sin Karađorđa, Aleksa, otet od strane ruskog cara i stoji po volji ruskog cara odveden u sam Petersburg. Ne po njegovoj volji. Jer tada feudalna, tada neverovatna stvar u tom vremenu je bila da vi nekom vladaru uzmete najstarijeg sina i tako kontrolišete tu državu. Ali to niste znali, sigurno. Da je odveden u sam Petersburg, da je tamo oženjen čerkom maršala ruskog dvora, da se tamo rodio mali Đorđe, Rus po majci, i da je mali Đorđe kasnije oženjen čerkom kapetan Miše, koji je sa Garašaninom organizovao ubistvo kneza Mihajla, a mali Đorđe u Zemunu čekao da ovi ubiju kneza Mihajla. Je li nam sad jasno kako se to desilo? I zašto? I ko? I ko je stajao iza toga? Dobro. Da damo reći gospodinu Živkoviću, isto je pitanje da li se moglo izbeći, kako gledate s ove istorijske distance na 99. Pa ne bi da se vraćam u istoriju iz vremena Karađorđa, Obrenovića. Tu naravno ima i tu dosta nekih zabluda koje se šire svuda okolo o toj nekoj velikoj ruskoj pomoći nama. Rusi su nama pomogli u Drugom svjetskom ratu, a to je bila posljedica dogovora sa zapadnim silama koje su bile protiv Hitlera, da Francuska i Britanija oslobađaju zapadnu Europu, a Sovjetski savez istočnu. Nije to bila nikakva bratska volja ili tako nešto. 88. godine, kad su se pojavili još uvijek ne na funkcijama, ali viđeni kao neko ko može da se pojavi na nekim važnim funkcijama u bivšoj Jugoslaviji,
To su bili Milošević i Tuđman. Njima je ponuđeno i iz Brisela uz podršku Vašingtona da SFRJ sa promenjenim imenom hitno bude primljena u Evropsku uniju. Ne zato što su nas voleli, naravno, ovi iz Evrope, nego zato što im je trebalo tada, kad se tresao Berlinski zid i ceo taj Varšavski pakt, da pokažu da jedna država koja je do juče bila socijalistička, ako ne komunistička, može lako da uđe u nešto drugo, da dobije veliku pomoć, da se razvije. I Milošević i Tuđman su 89. godine i jedan i drugi, a u dogovoru odbili tu ponudu. Objašnjenje je, delo je stvarno onako nenormalno, ali bojim se da je tačno. A to je da su jedan i drugi želi da budu Tito. A kako je Tito postao Tito? Pa kroz rat. Zaključili su da je tadašnja Jugoslavija dovoljno velika za dva Tita i da njih dvojica mogu da preuzmu te uloge. Odbili su to, a uslovi Evropske unije u tom trenutku su bile da kontrolišemo granice protiv ilegalne imigracije, što nije bio problem, da imamo primarnu zaštitu manjinskih i ljudskih prava, što je i tad bilo blizu toga da je bilo ok i po evropskim standardima, i da bude višepartijski sistem. Oni su odbili to zbog ovog trećeg uslova, a onda su posle 6 mjeseci uveli višepartijski sistem. Naravno da je moglo da se izbegne. Koliko se sećam, taj Milošević je bio garant mira na Balkanu zajedno sa tim Tuđmanom tamo negde 96. oko Daytona. I mogli su naravno da prevaziđu sve te probleme, a dogovor sa albanskim liderima, da li iz komunističkog vremena ili ovim kasnije, da li sa Azevom Vlasijem ili sa Rugovom, je mogao da se postigne tako da se izbegne krv. Naravno da Albanci nikad nisu želeli da žive kao deo Srbije, kao što ni Hrvati, kao što ni Srbi u Hrvatskoj nikad nisu želeli da budu deo Hrvatske. Da, želja Albanaca da žive u jednoj državi. Pa zar to nisu propagirali svi Srbi u jednoj državi, ne samo Šešelj, nego i Milošević i mnogi drugi. Ali pitanje je da li ulazite u rat da to ostvarite ili to samo guslate negde po nekim skupovima. Znači, moglo je da se izbegne vrlo lako. Nije smelo da dođe do prolivanja krvi na Kosovu. Naravno da je bilo tu različitih sukoba. Potpuno je tragično i poražavajuće to da je Miloševićeva vojska od 90. do 2000. godine izgubila sve oružane sukobe. To su velike, to su ono patriotski, pa ne znam, pa pametni, pa obučeni, pa ovakvi. Izgubili su od Slovenaca, u šali se kaže od slovenačkih poštara. Izgubili su od hrvatskih lovočuvara. Da ne pričam za Bosnu. Da ne pričam za UČK. Kakav UČK? Pa dobro, Bosna nije poraz za Republika Srpska i izašla pa iz... Pa da, ali pa poraz je u smislu da nije ostvaren cilj. A Milošević se pre toga posvađao sa vodstvom te Republike Srpske. Tako da, nažalost, ovo sad stvarno ću reći, mnogi će se uvrediti zbog ovoga, ali nažalost je tačno. Jedini oružani sukob koji je Srbija dobila od, ne znam, 45. a možda i pre do dana današnjeg, je smirivanje pobune albanskih ekstremista na jugu Srbije. I to je 2002. treća, prva druga. Da, sve drugo prva. Smo izgubili. Sve drugo smo izgubili. Kako je moglo da se dozvoli to da nas poraže neki UČK, koji inače imali su kališnjikove koji nisu dobili ni od Amerikanaca, ni od Rusa, ni od Albanaca, nego su iz Kragujevca. To su svi koji su zapljenjeni, imaju broj koji je proizvodnja Kragujevac, koji su bili u magacinima teritorijalne odbrane, koji im je dozvolio da uđu u magacine teritorijalne odbrane i da to radi. Znači, apsolutno je moglo da se izbegne. Apsolutno, nema nikakvog opravdanja za bombardovanje NATO pakta 99. Ono što su nas bombardovali. Ja sam i pre toga, kao gradonačelnik Niša, pisao mailove, pisma, vrištao na međunarodnim skupovima protiv toga. Nažalost, bombardovali su i Niš, jedan od gradova koji je najteže podneo sve to. Nekoliko desetina nevinih građana su pobijeni na pijaci.
na parkingu kliničkog centra, u stambenim naseljima. To je strašno. Imate pored tvrđave i onaj spomenik koji je posvećen tome, ali i mnogi drugi ljudi. Ja sam i posle toga, imate na YouTube-u snimak, pozvali su me da budem gost Parlamentarne skupštine NATO pakta u Bukureštu, u Budimpešti, septembra, recimo, 99. godine. Ima to na YouTube-u, možda se nađe. 15 minuta sam ih psovao, bez psovke, ali skoro na ivici. Šta, ste bili protiv Miloševića? Pa što ga niste ubili? Svi smo znali da je on u Karađorđevu. Sigurno nije bio na Niškoj pijaci. Niti u Niškom porodilištu. To je apsolutno neoprostivo. I to im nikad neću oprostiti. Ali, da budemo realni, NATO pakt je svuda oko nas. Srbija je u okruženju, znači opkoljena je NATO paktom. Tu je i Makedonija, tu je i Bugarska, tu je i Rumunija, tu je i Mađarska, tu je Hrvatska. Bosna nije u NATO paktu, ali je NATO pakt u Bosni. Kosovo nije u NATO paktu, ali je NATO pakt tamo. Crna Gora je isto to. Prema tome, mi moramo da nađemo način kohabitacije sa NATO paktom. Ne zato što se volimo. Ne zato što ćemo time da im oprostimo 99. godinu. Nego zato što je to jedino normalna stvar koju možemo da uradimo samo. Mi se sad kao naoružavamo, pa kupujemo neku modernu tehniku, pa neke avione koje nikad nismo imali. Ne znam da li ih ima sad 20 koji mogu da lete. NATO pakt u Evropi ima jedno 2000 aviona, tako da je to neuporedivo. Da ne pričamo o nekim drugim oružjima. Prema tome, ajde da budemo realni. Mi ako zaratimo ikad sa nekim, to neće biti ni Bugarska, ni Rumunija, ni Mađarska, ni Kosovo, ni ne znam ko, nego će biti NATO pakt. A od NATO pakta ćemo izgubiti. Ne zato što su oni bolji, pošteni, lepši od nas, nego zato što su 1000 puta jači. Prema tome, moramo da nađemo način kako da omogućimo bezbednu budućnost budućim generacijama. Ja mislim da ne treba da uđemo u NATO pakt, ali treba da imamo korektnu komunikaciju sa njima. Mi i sad učestvujemo u raznim vežbama sa njima, imamo njihove predstavnike u generalštabu, ali aj samo se podsjetimo, u NATO paktu su i Britanija i Nemačka, i Francuska i Nemačka, i Italija, pa oni su pre, koliko je prošlo, 70 godina, ubijali se do deteta utrobi, a kamoli do male dece, pa su pre 30 godina ušli u taj NATO pakt. To je pitanje, znači prvo treba se uraditi to, da ne pričam ja pred ovim ekspertima o tome, ali bio sam u jedno vreme u toj situaciji pa sam ja nešto iz toga naučio. Prvo treba se napravi strategija nacionalne bezbednosti, da se utvrdi ko je opasnost za Srbiju, šta je opasnost za Srbiju. Onda se iz toga pravi strategija odbrane, a tek se posle toga vidi da li ćeš da kupuješ avione ili ćeš da kupuješ ne znam šta i ćeš da budiš u dobrim odnosima sa ovima ili sa onima. Ono što je naša obaveza kao male zemlje na Balkanu koja treba da bude ponosna je da zaštitimo svoje nebo i za to nam trebaju dve eskadrile modernih aviona, znači 10 aviona koji treba da spreče ako neki majmun idiot kreten kidnapuje neki avion iznad naše teritorije, da mi možemo da sprečimo da on padne na sred Beograda ili sred Niša. I druga stvar je borba protiv terorizma i organizovanog kriminala. To nema nikakve veze ni sa tenkovima, ni sa dronovima, ni sa ne znam čim ni stvarima, nego naprosto ovde smo, ponovo imamo jednu vlast koja očigledno nije prošla psihijatrijski pregled kao što smo imali takvu vlast i u 90. godinama. Dobro, hvala vam gospodine Živkoviću. Gospodine Stojanoviću, možete li se osvrnuti na ono malo pre da su najviše ruske službe ovde dominirale u prethodnim decenijama, po rečima gospodina Trifunovića. A drugo pitanje jeste da ocenite stepen saradnje danas sa NATO-om i sa Zapadom. Da li mi imamo i kakvu strategiju nacionalne odbrane? I da li je ta 2001. i rešenje sukoba na jugu Srbije dobar primer da se može uz podršku Zapada rešiti nešto u našu korist? Pa reći vam nešto, dolazeći u vaš studio,
razgovarao sa nekim drugarima šta je tema i oni prost narod, a to je ilustracija šta narod danas misli. Kaže, pa ko je sad nametnuo tu temu Srbija i NATO? Da li je to prioritet i da li je to najvažnija tema? Ja ne znam zašto se postavlja to pitanje sad. Mi imamo mnogo važnijih tema. Mislim, i vaš portal se može baviti mnogo važnijim temama nego što je NATO. Ali ajde da se prvo osvrnemo na NATO pa ću odgovoriti na ruske službe, famozne ruske službe. Znate šta, ako ikada možete da nagovorite ženu koja je silovana da se uda za silovatelja, onda ćete moći da nagovorite i srpski narod da uđe u NATO, koji je prema najnovim istraživanjima 80% protiv ulaska Srbije u NATO. Znači, ne možete ih ubediti da neko ko je rušio mostove, ubijao i decu, bombardovao besumučno, a to vam govori tada pukovnika, sada general koji je bio načelnik bezbednosti na Kosovu, da je sve preorano. U petokilometarskom pojasu na granici prema Albaniji vojska je morala da stoji, jer će ući teroristi i zapadni plaćenici i svi oni koji su podržavali. Ako se povuče, oni uđu, a NATO avijacija je znala da god baci bombu u tih petokilometara, to je to pogađa. To je najkrvavija bitka i na Paštriku i na Košarama i ovo što slušate u ovome. I nije, moram da demantujem kolegu Živkovića, nije oružje naše proizvodnje u rukama UČK, jer mi smo i kao služba i kao država znali od 1994. godine, prvo 1992. kada je u Kačaniku donesen Kačanički ustav, pa onda 1994. kad se prvi put pojavila UČK u Lauši na sahrani Haljitu Gecaju, a to vam govori načelnik službe koji je to snimao, gdje su se prvi put 10 UČK u crnim uniformama pojavili. To je, znači, nas ništa na Kosovu, i laže svako onaj koji kaže, a ako meni ne veruje, može da uđe u vojne arhive, da mi nismo znali šta se dešava i da nismo predlagali pravovremeno državnom i vojnom vrhu šta treba da se uradi. Ne prihvatam nikako kao načelnik službe koji je svake noći slao telegram za najveći državni vrh, za predsjednika, premijera, ministra odbrane, načelnika štaba, a to i moji operativci svi to znaju. Stanje u Albaniji, stanje na granici prema Albaniji, stanje na Kosovu i stanje u vojsci. To su četiri tačke. Svi ti telegrami su, kroz procese koji su sprovedeni u Hagu od strane Haškog tribunala, pregledani, čitani i tako dalje. Znači, precizno, kad su bili ti telegrami? Ti telegrami su... Koje vlasti su bili upućeni? Ko je bio tada vlasti? Ja sam od 1993. do 1999. bio načelnik. To znači Milošević. Da. Ne, ja ne govorim, ne vezujem to. Da bude jasno samo gledalci. Da. Ne vezujem ja pitanje Kosova za bilo koji vlast, ja govorim o genezi. Znači, mi smo kao država, zahvaljujući fantastičnom radu vojne službe bezbednosti, podlači, znali unapred sve šta se priprema, kako se priprema, ko se naoružava, kako idu, ko ih obučava u logorima, koje je naoružanje, makom je kinesko, makom je iz magacina bivše, odnosno iz Republike Albanije, kada je ono piramidalna štednja, kad je Cija isinirala, kad je osinirala krizu, 96. krizu piramidalne štednje, pa kad se pobunio narod, pa su iz magacina svo oružje i sad novac je na Kosovu, oružje je na severu Albanije i taj novac je brzo iskorišćen da to oružje stigne. Što se tiče ruskih špijuna, evo reći vam nešto kao direktor vojno-bezbednosti, bivši direktor vojno-bezbednostne agencije. Vi se sjećate, i dan danas se provlači ta afera oko hapšenja generala, bivšeg načelnika generalštaba, generala Perišića. Ja ću vam reći, šta god ko mislio o vojnoj službi, o Aci Tomiću, o bilo kome, ja sam čovjek koji je ceo film o hapšenju i ceo slučaj proučio, jer sam ja došao posle Aci Tomića. To je majestralno odrađen posao vojne službe bezbednosti. Tačka. Potpuno dokumentovana špijunska aktivnost. Da bi se dokumentovala špijunska aktivnost, mora, to je najteže krivično delo i najteže dokazivo. Spada u red teško dokazivih krivičnih dela. Vi morate da dokažete da neko tajno prikuplja državne, vojne i službenu tajnu. Ali to već ne predstavlja krivično delo da samo prikuplja. Nego morate da dokažete i drugu, da te tajno prikupljene podatke ustupa stranoj organizaciji, stranoj službi. Sve je to dokazano. I sjećate se da je onda, kada je uhapšen Perišić,
Javnost je ovdje bombardovana s time da je da su srpske službe bezbednosti, a pogotovo vojna služba bezbednosti, koji su zvali vojni crveni orkestar i ne znam sve što, proruski nastrojena. A ja sad vam kažem i otkrivam. Kad sam došao sa direktora vojno-bezbednostne agencije, mi smo uhapsili potpukovnika, mislim da je Đorđević, iz vojno-obaveštene agencije, ja sam s time rukovodio, koji je radio za rusku obaveštenu službu. Za pukovnika Busigina. U Moskvi smo to dokazali, sve dokazali. Niko tada nije objavio, pa čekajte, ova vojna služba hapsi sve one koji se bave špijunskom aktivnošću protiv Srbije, pa evo i Ruse. Nego su pristupili tada da se ukinu vojni sudovi, ukinu se vojni sudovi, to je, taj predmet je prebačen na civilne sudove. Tu su trebali da bude i Maraš i Tadić, tadašnji ministar, kao svedoci, pa to, i to je sad zataškano. Nismo se mi bavili, niti smo mi proruska, niti proamerička služba, nego prosrpska. Kroz ova dva slučaja sam htio to da vam kažem. Što se tiče NATO-a, da li Srbija treba da uđe u NATO? Vi znate da je 2006. godine potpisan sporazum partnerstvo za mir sa NATO. 2007. se odmah požurilo da se u Skupštini izglasa vojna neutralnost Srbije. To je ono što je evidentno. A mi danas imamo IPAP, najveći stepen program saradnje sa NATO-om, koji je najviši stepen saradnje sa NATO-om. Boravio sam kao general i u bazi dole jug u Bujanovcu. Tamo su sva oprema od NATO-a i tamo stalno dolaze oficiri NATO-a. I saradnja danas vojske Srbije sa NATO-om je 5 puta veća nego saradnja sa Ruskom federacijom. To je činjenica. I vežbe, i aktivnost, i sa Nacionalnom gardom Ohio. I, ja ne sjećam, znam samo da je u posljednje vrijeme takmičenje u tenkovskih posada bilo u Rusiji, ako se sjećate. Ono, ko brže, ko brže. Ne vidim razloga zašto se, pazite, dugo mi, kažu, mi smo, gospodin Živković kaže, mi smo u okruženju NATO. Tačno. Pa baš zbog toga ne postoji nijedan razlog ako ne želimo da budemo u NATO. Da podsjetim, Austrija, Island, Švajcarska nisu u NATO. Ništa im ne fali. Naša vojna neutralnost je sasvim dovoljna mera. I ja razgovarajući sa gospodinom Trifunovićem, ne znam zašto se u ovoj državi uvek kada je neko ne slaže se sa NATO, kaže on je proruski. Ne, nisam ni proruski, nisam ni pro NATO. Ja mislim da je sasvim dobra mera da Srbija ostane vojno neutralna. Iz više razloga. Da smo mi, baltičke ove zemlje, koje Estonija, Etonija, da smo mi na granici, da smo kojim slučajem zemlja koja je na granici između istoka i zapada, da se prelama sukob, ja bih shvatio da kažemo, vidim Gruzija i Ukrajina su već aplicirali da... Ali mi nismo, mi smo okruženi NATO-om i mi ne možemo biti nikako proistočni, Rusija je daleko. Čemu taj pritisak kada je u svesti naroda bombardovanje. Pazite, mnogo je ljudi izginulo. Mnogo je ogorčenja na taj vojni savez koji nas je bombardovao. Bez odluka Saveta bezbednosti. Mi treba da uđemo danas u neku kolektivni sistem bezbednosti koji nas je bombardujući doprineo da se separatističke snage danas sasvim izvesno odvajaju deo naše teritorije. Kosovo. Oprostite, gospodo. Mnogo je vojnika izginulo, mojih vojnika, oficira. Rane su sveže, nema potrebe. Nećemo mi ući u sastav ODKB, kako se zove, ovo, Ruska, jo. Ali mi moramo da shvatimo jednu stvar. Druga stvar, znate li koliko je danas u kasarni kosovskih junaka u Prištini instruktora američkih koji obučavaju kosovsku vojsku? Znate li koliko dnevno oružja stiže iz Turske, kojim se naoružava takozvana nova kosovska vojska. A naš predsjednik kaže moj brat Erdogan. Kakav brat, bre? O čemu mi pričamo? Pa obavešte službe imate javne podatke. Danas Turska naoružava kosovski zaštitni korpus. Odnosno, to je preraslo u vojsku Kosova, samo što mi ne priznaje. Danas Amerikanci obučavaju tu vojsku Kosova u kasarni kosovskih junaka. A mi trebamo, izvinite, a mi trebamo da razmišljamo hoćemo li u NATO ili ne. Ej.
Možete se slobodno uključiti. Znači, ja nisam primetio da iko od nas tražio da uđem u NATO i govorio za to. Ja sam rekao da... Nisam na vas. Ja mislim da je neopravo... Ali Darko je opsednut sa ruskim uticajem, a ja ću vam reći. Ne može Darko Trifunović bolje to da zna od mene, ja ipak kao direktora VBA i kao čovjeka koji je proveo 37 godina u vojnoj službi bezbednosti. I verujte, ne moram ja to da kažem, ali to je jedna od najmoćnijih služba na Balkanu. To su mi i šef CIA, i KGB-a, i SISMI-a, i FSB-a. To zna Darko. Odali javno priznanje. Ne postoji takav kancerogeni uticaj ruske države i ruske službe kad je u pitanju Srbije. Neću se Darko složiti sa mnom. Slušam neke podatke. Znam ja dobro šta je arhiva. Ja sam mikrofilovao celu arhivu. A to gospodin Živković zna kad je akcija Sablja bila, gdje je sada tužilaštvo za ratne zločine. Morali smo da iselimo u roku 7 dana da mikrofilmimo od 48. godine. To je vrlo ažurna arhiva. Makar mi kao služba nismo imali takvih podataka, a nismo proruska, rekao sam, i proamerička. Nismo imali nikada da neki maligni uticaj Rusije na dešavanje u Srbiji, ja sasvim s time ne mogu da složim. Ne znam sad, ali govorim za vreme dok sam obavljao posao. Samo jedan trenutak. Ja sam možda ovdje najmlađi i uz dužno poštovanje sagovornicima i njihovih funkcija, ali međutim, te 98. godine ja sam bio najstariji po državnoj funkciji. Bio sam specijalni savjetnik saveznog ministra informisanja, služba na službama. Nas 19 je radilo. Ko je sada ministar? Goran Matić. Već vidite po sagovornicima, uf, baš to uf. I to uf mi daje za pravo i na kraju krajeva moj deo gdje sam radio, mi smo izveli tu operaciju na Kosovu. Pomerili smo NATO bombardovanje 98. u oktobru. Lično sam snimio sa Dako Gatu i taj snimak je otišao ka saveznom ministru, kasnije ka saveznom ministru spoljnih poslova Živadinu Jovanoviću i mi smo znali da će biti NATO bombardovanje. I spremali smo se, u januaru smo čak i otišli za Moskvu. Našu delegaciju je vodio ruski akademik Svetomir Stoženić, pomolog, možda ga i znate, izuzetno prištevac. Iskoristili smo njegove veze sa Nikolaj Palajević Romanovim, načelnikom svih moskovskih bolnica, zatim sa generalom Valerijom Vorotnikovim, koji je bio načelnik kluba veterana KGB-a itd. I vidjeli smo kako smo prošli u Moskvi. Vidjeli smo kakve su to zablude, u šta smo upali, kakve su depeše u tom trenutku, izvinjam se, ali vi niste imali mogućnost da vidite te depeše, jer te depeše su tad dolazile na najviši nivo. Kakve je depeše Borislav Milošević slao, laži zapravo, obične laži da će Rusija da se uključi. U to vrijeme Boris Jeljcin je aktivno radio da sa Clintonom da se uruši Jugoslavije. Pa imate knjigu Ponoćne dnevnike gdje se on dogovara kako da sruše Milošević. Zajednički su organizovali 5. oktobar, to je organizovala CIA. Ali malo ko zna da su u tome učestvovali i ruske službe. Prema tome. To je itekako. To je potpuno besmisleno. Šta? 5. oktobar. To što ste rekli o 5. oktobru. Pa to su priznali Amerikanci. Objasnit ću, pa naravno da nisu. Ali imate izveštaja, oni su objasnit ću. Pa pošto se vi bavite istraživanjem i to imate dokumente, pa možete lako da nađete da nas, mislite da nisu Amerikanci? Da nas je i Madeleine Albright i svi evropski lideri su nas ubeđivali da bojkotujemo izbore 2000. godine. Znači da bojkotujemo. To znači ne možda pobedimo ako bojkotujemo, jer će Milošević ponovo da nas pokrade. I mi smo protiv njihove volje učestvovali na tim izborima. Nula pomoći je bilo sa njihove strane. Možda su pomogli nešto malo Otpor ili nezavisne medije. On ima i priča. Ili sindikat, ali to nema veze sa onim koji su izveli 5. oktobar. Jedina pomoć 5. oktobra je, evo ja imam polovinu te pomoći u svojoj garaži u Mavrovskoj. To se ne odnosi na vas. A to je, reći ću vam šta je. Reći ću vam šta je. Kupili su nam na 5 dana, pošto nismo mogli, imali smo pare, nego nismo mogli da kupimo, jer smo bili iz države pod sankcijama, 20 satelitskih telefona koje smo hteli da imamo ako se isključi struja u Srbiji da mi možemo da komuniciramo. Pa nije isključena struja, to sve je koštalo $20,000. Tako naši da, operativci apsolutno su... sa 5. oktobrom nema veze niko s polja. Ni Rusi, ni Amerikanci, ni Marsovci, ni Bogotovci.
Nije to baš tako. Naši pa evo ja učestvovao u tome tako i spreman da izađem na sud ako treba, treba zbog toga. Ima i ljudi koji su sa vama učestvovali, poput Velimira Ilića i ostali, koji tvrde da su u kolima nosili novac iz Budimpešte, iz hotela Hilton i učestvovali tamo. Ima naših operativaca koji su to snimali, ne odnosi to na vas. To nije tačno. Ali ste rekli sada upravo za otpor, pa dobro, evo me, slažemo se. Otpor, da, sindika, ali to je par miliona, to je ništa za ono što je organizovalo. Američka služba je u sred Srbije organizovala Arapsko proleće i mi smo to pratili. I dokumentali smo sve ljude koji su učestvovali u tome preko Fakulteta političkih nauka, pa taj, čak i ovaj Žika Pauk i on je učestvovao u tome. Pravili su specijalističke studije. Naravno, to se radi sofisticirano. Znate, vas, ako hoće ruska služba da, ili američka, ja sad ne izbude, sad sam opsednut Rusima. Ako neko hoće da vas regrutuje, primjer radi, napravit će američko, srpsko, francuski trilateralni sastanak i vama će prići Francuzi, zapravo američki agenti koji rade u Francuskoj, koji govore francuski i vi ćete biti ubeđeni da je vama došao neko iz Francuske. I sutra kada vas budu saslušavali, vi ćete reći pa da jeste francuska služba, a zapravo iza toga se krije neko drugi. Dobro, ali, tako su radili, ali imamo dve stvari. To je komunikacija, to je komunikacija sa nekim i mi smo komunicirali tad i sa Jelcinovim ljudima, pa nismo uspjeli da se razumemo. A dobro smo znali ruski i oni su dobro znali srpski. I naravno smo komunicirali sa Amerikancima i sa Evropljanima, ali nije organizacija ni CIA, ni MI6-a, ni bilo koga imala bilo kakve veze, niti KGB-a, sa onim što se desilo 5. oktobra. I to ko to kaže da je tako, ja vas molim da me tužite sudu. Pa da se vidimo da sudu i da dokazujemo to. Ili ću ja da morati da tužim u kontru. Pa to kažu ljudi, opitajte Velimir Ilić. Pa ajde, pozovite ga na sud pa nek vam kaže. Ne znam, ja to nisam pročitao nigde. Vi imate telefon, pozovite ga. Ja nisam pročitao to nigde, a učestvovali smo zajedno u celoj toj stvari. Znači, nije bilo ni Amerikanaca, ni Rusa. Čak je tad Milošević bio garant mira na Balkanu. Za Amerikance i za ceo zapad. Ne znam zašto ste se vi našli tu prozvani, ne odnosi se na vas. Zato što vređate, kako ne. Pa nije, nisu to, 5. oktobar nisu izveli neki no name. Nego nas desetorica. Mi smo bili organizatori. Da, pričamo, pre svega naravno Zoran Đinđić i mi njegovi saradnici. Pričamo o organizaciji Otpor. Vrlo smo se ograničili. Otpor je Boga da naše zastavice, izvešte, ali čak Amerikanci su, Republikanski institut je objavio točno koliko je para dao. Da, ali pogledajte kome je dao. Pa šta im je dao? Za Sevenki, Kikiriki, pa njima. Oni su to postali. Pa evo, pogledajte vi. Da, nije li to malo podcenjivanje naroda da je 500.000 ljudi izašlo 5. oktobra da sruši desetogodišnji režim? Ne pričamo mi ovdje o narodu, mi pričamo o tome da je određena suma novca nekome data i za to postoje, čak su objavili to javno, nisu ni krili. Pa najviše su dali Miloševiću, ali ajde, mislim da smo malo otišli od teme. Da. E, da se vratim, izvinjam se za ovo što kaže general. Ti događaji su jako interesantni. I ovdje kada vi kritikujete Rusiju, vama nalepe etiketu da ste NATO neki plaćenik. Ne znam šta. I to smo pričali pred emisiju. Mi jednostavno moramo da otvorimo tu kulturu dijaloga i da stavimo sve na sto. Ne mogu ja da budem američki plaćenik, neko ko predaje bezbednost u Izraelu i Kini. Pa šta su Kinezi budale, Izraelci, da im dođe neki NATO špijun ili ne znam ko da im drži nastavu njihovim bezbednjacima. To je potpuno apsurdno. Međutim, ako postoje određene indicije i ako postoje određeni parametri da određena država vrši određeno dejstvo, a vi to možete lako metodama nauke bezbednosti, posebnim metodama te nauke, da utvrdite kako se projekcija različitih geopolitičkih interesa razvija na jednu teritoriju, preko kojih pojedinaca od interesa, organizacija, institucija, ovoga i onoga. Vi možete dođete do zaključka u kom pravcu to ide. Evo, saberite situaciju u kome se nalazi naše društvo danas. Pa ćete vidjeti u kom pravcu i ko koristi zapravo NATO zločinačko bombardovanje, koga koristi da Srbiju okrene protiv euroatlantskih integracija. I naravno, tu je sve dozvoljeno. Nema tu belih rukavica. Svima su rukavice. Svaka služba ima svoje interese, ali i, kako kaže general, i tu se slažemo, naša srpska služba mora da identifikuje sve to i da da kvalitetnu informaciju. Mi smo tada u tom vremenu Miloševiću dali informaciju da 98. spremalo se bombardovanje, sada koga te je došlo na Kosovo, izmislila je humanitarnu katastrofu. Mi smo to snimali jer ta humanitarna katastrofa trebala je da posluži kao opravdanje za to jesenje bombardovanje. I znali smo da će biti to na proleće. Išli smo, tražili, upozoravali. To je u Briselu predstavljeno vrhu naše vojske u oktobru
98. godine. Ovo pričamo o oktobru. Sa preciznim pa pričamo upravo o tome i pričam. To je taj oktobar, mi smo tad izveli tu operaciju. Adžić, dostavili smo informaciju gdje treba, vjerojatno su i segmenti. Gospodine Stojanoviću, da se Milanović zvao obaveštajac koji je u Briselu. Da, pa, ne, to je druga priča. To je druga priča, to se potencira kao predsjednik vojno-obavještajne agencije, general Milanović, sa francuskim, sa ovim belgijskim oficirom, ali to je sad. Pazite, mi kao društvo ne možemo dalje ako se ne zna istina. Pazite, mi možemo da... Evo ja ću sad reći jednu floskulu koja je ovako zastrašujuća. Nije zastrašujuća, nego je realna. Upliv stranog faktora, ovo što gospodin Željković kaže, od 2000. godine do 2012. godine je minoran u odnosu na upliv stranog faktora od 2012. do 2023. sad. Potpuno smo raznizani. Pri tome, ne spadam u tu kategoriju ljudi s aspekta posla kojim sam se bavio, pa da bolujemo teorije međunarodne zavere, nas stranci, da svuda vidim špijune. Ali realno, kao čovjek koji se bavio procenom za najveći državni vrh godinama, ja sad kažem, naše institucije u sektoru bezbednosti, profesora sam, naše danas institucije u sektoru bezbednosti su potpuno zakazale. One se danas ne bave bezbednostnim izazovima, rizicima i pretnjama kojima je izložena ova zemlja. A brojni su. Kosovo. Mislite da Vulin loše radi? Pa Vulin... Ja mislim da radi katastrofalno. Pa zato pitam da li ste loše ili katastrofalno. A ne, Vulin ne radi. To je inače politički nedozvoljeno. I profesionalno još gore. Znači čovjeka koji nema pojma sa tim stavite ga da bude šef službe. Političar da bude šef službe, pa to pa vas, u KGB-u nije bilo. Pa molim vas, ajde mi da malo razgovaramo kao ljudi od iskustva u nekim godinama koji ljudi... Ne, pa pričamo isto. Da, ne, slavno. Pa Vuli ne radi ništa, ali ne zna da radi ništa. Znači, mislim, ne radi katastrofa, ne radi ništa, ali ne zna da radi čovjek, ne zna. Ako vi pogledate ko je danas, ko je nama u posljednjih 10 godina bio na čelu institucije u sektoru bezbednosti, znači Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo odbrane i BIA, mi imamo tri čoveka koji su se vrteli. Bata Gašić, Nebojša dr. Stefanović i Aleksandar Vulin. Ako bi sad to logično zaključivali, rekli bi da su ta tri čoveka najkompetentnije, najstručnija u sektoru bezbednosti. Je li tako? Jer su prošli sve tri institucije. A ja bih rekao da je to žalosno i tužno i za plakanje. Da to jadno govori. Šta će Aleksandar Vulin danas operativcima BIA koji su 30, prošli su i 5. oktobar i prošli 90. koji su se kalili na 1000 muka. Šta će on njima da kaže i kako će on s njima da rukovodi? O čemu mi pričamo, ljudi? Pa možda njegova tetka iz Kanade ima neke veze. Molim vas, da se vrati, ne samo malo, da se vrati, samo hoću da potenciram ovo, pošto... Sam jedan od starijih u sektoru bezbednosti i znaju o čemu ja pričam i operativci iz BIA i ovi iz Ministarstva unutrašnjih poslova i iz Ministarstva odbrane. Mi smo potpuno danas urušili institucije, instrumentalizovali ih. Prvo smo ih, nisu ni depolitizovane, ni departizovane, nisu ni politički, ideološko, interesno neutralne, što im piše u zakonu, već su i tekako zavisne, instrumentalizovane su, ispolitizovane i stavljene u funkciju ne zaštite vitalnih državnih i nacionalnih interesa, već zaštite interesa političke opcije na vlasti. Danas se one bave da li je štan postavila ova stranka ovdje, da li je u Nišu postavila stranka ova, koliko je, ko je došao slikanjem njih. Znači, mi iscrpljujemo kapacitete institucija na perifernim stvarima, a mi imamo brojne bezbednosti, izazove, rizike i pretnje. Pa šta, o čemu mi govorimo sada ovo hapšenje Velje Nevolje, curenje informacija, ko je koga slušao, ovaj slušao. Da je normalna država i normalne službe, da bi sve bilo procesuirano. Da li znate istinu o Jovanjici? Da li znate o Sava Mali istinu? Da li narod zna istinu o Krušiku? Da li znamo istinu o... Evo, samo o Krušiku da vam kažem. To govori da je to potpuno urušeno. I plus upliv partijskih kadrova nesposobnih. Molera, fasadera, da rade keramičara. Pa, pazite, sin šefice kabineta žene aktualnog predsjednika ubije.
čerka Gurijeva ubije. Ovaj fasader ubije. Ja, pa to su mladi ljudi, oni svim pričaju. Ja kažem, ljudi, a šta rade oni, čovječe, šta radite vi to, šta radite? Evo jedan primjer da vam dam. 2019. godine, samo kratko, podneo sam krivičnu prijavu tužilaštvu za specijalnom tužilaštvu za organizovani kriminal protiv Vučića Aleksandra, kako se zvaše ovaj ministar bivši Stefanović. Slina, kako se zove? Nebojša Stefanović. Nebojša Stefanović i protiv njegovog oca. Zbog Krušika. Zbog očiglednih stvari. 19. nisam do dan danas, odnosno tamo fizički sam predao. Odgovora nema. Nisu mi ni odbili, niti prihvatili. To je 4 godine skoro, 3 godine. Ne sme da odbije taj kome sam to predao, zato što zna da će kad tad onda bude smenjen. Onda će neko da pita, a što si odbio ovo kad imaš jasne dokaze za... Ustavni sud ne više na odgovor. Ili će da odu na upravni sud pa da srede ove diplome. Ne. Šta već treba. To su katastrofe. Da budemo jasni još, jedno samo da se vratimo. Ja nisam za to da mi uđemo u NATO pakt. Moramo da održimo ovaj nivo saradnje sa NATO paktom koji sada absolutno, imamo. Absolutno. Treba da uskladimo našu strategiju odbrane tako da ne bacamo pare na razne gluposti. Na 5000 specijalaca koji je pitanje da li znaju ćirilicu i latinicu ili znaju samo velika slova ili mala. Uslov je da imaju završenu osnovnu školu. Pa to je uvreda za bilo koga ko je u vojsci. Sada. Ali Zorane, da skupljate ono... Ovo je prava tema. To je strašno. Ali, i da im dajete plate koje su veće od plate... Načelnika generalštaba. Ma kakve načelnika generalštaba? Hirurga specijaliste. Ali, to su strašne ja stvari. Ja se zahvalim, izvinjam se. I kome to treba? Samo završim. Da. To ne treba Srbiji. Nama trebaju za borbu protiv terorizma, protiv kriminala, nam trebaju policijske snage, a ne vojne snage. Vojne snage imaju drugu potrebu. I druga stvar, to je stvaranje lične garde Aleksandra Vučića, koji se plaši šta će biti kad nekad izgubi, a izgubit će, svako izgubio nekad, pa i on. I on sad gleda ko će da mu omogući tih par sati dok pobegne sa Dedinja do aerodroma da pobegne negde u neki Abu Dhabi ili ne znam gde sa milijardama koje je pokrao. Znači, to mora da se spreči. To javnost Srbije mora da spreči. I to je ono važna stvar koja ne sme da se gurne, da se kaže, ma nema veze, ma treba će. Objašnjenje da time mi šta, spašavamo Srbe na Kosovu. Kakve veze ti specijalci imaju sa Srbima na Kosovu? To je potpuna glupost. Da se vratim na ovo pitanje, jer je to bezbednostno pitanje. Jer NATO je vojna alijansa, najnormalnije. I često se kod nas i u stručnoj javnosti vode polemike, ne dijalog, nažalost, oko toga šta. Odgovor je, da kažem, jednostavan, zato što mi moramo se rukovodimo našim interesima. Vidjeli ste Švedska i Finska, na pamet im nije napalo da uđu u NATO alijansu, oni su toliko sofisticirani da sami po sebi su i jedna i druga država respektabilna vojna sila. Ali, usled eminentne pretnje, oni su donijeli takvu odluku. Znači, donošeći tu odluku, posebno Finska koja ima 1100 km granice sa Ruskom federacijom, oni su znali šta rizikuju. Rizikuju nuklearni potencijal na svojoj granici. Ali su u proceni tog rizika donijeli odluku koja njima odgovara. Prema tome, mi ne možemo da se rukovodimo odlukama srca, nego odlukama glave. Šta je oportuno za nas? Da li je oportuno da mi sedimo pored stola gdje se donose odluke ili da sedimo za stolom koji donosi te odluke? Da li je oportuno da kažemo 99. je nešto što nikad nećemo zaboraviti zbog svega? Ali i Japanci su imali Hirošimu. I šta stoji u Hirošimi? Da nam se nikad ovo više ne desi ponovo kao znak. Da nas niko više u životu ne dovede, ni nas, ni našu braću Bošnjake, Albance, Hrvate i ostale. Da mi budemo pijuni u geopolitičkim igrama. I zato smo mi inicirali, evo pre 2 nedelje bio sam u Novom Pazaru sa našim kolegama, profesorima bezbednosti sa Internacionalnog univerziteta tamo, dajte da sednemo da razgovaram. Šta vas brine? Šta nas brine? Kako se osjeća jedan Srbin kada zna da muđahedini treniraju, ponovit ću, našu muslimansku decu u džihad kampovima u nekoj Maoči i tako dalje. Ali kako se osjeća jedan naš građanin, Bošnjak,
kada neko srpsku decu trenira u na Zlatiboru u nekim Enot, ruskim, neki kažem Wagner. Ti, Wagner, Enot kampovima, gdje je naša policija otišla i demontirala te kampove. I mi smo sjeli i tad smo shvatili da ne može Iran, Turska, Rusija koji ima uticaj, direktan uticaj ima na nas. To je neskriveno. Zbog, možemo da pričamo, da kažemo, zbog lažne istorije koju ja tvrdim da je takva. To ne kažem ja, nego kažu arhive. I general kaže da ima arhive, ali osješćemo jedan dan, evo pozivam ga, evo na stolu mi je trenutno sadržaj arhive UDBA Hrvatske. I da vidite kako su ruske službe pravile. Ali nije naše. Ali nije naše. Izvinjam se. Nije, ja vjerujem našim arhivom. Pa ima, ima UDBA Srbije isto. Samo trenutak. Lepo piše ko je stvarao lenjinističko-marxistički. Ja sam bio u prilici da imam uvid. Ja znam te arhive, to. Tako Lenjinite, ne, ove naše, niste bili u poziciji da vidite. Ove naše nego su. Ste bili u poziciji da vidite kad ste zahtevali da li postoji dosijeji u službi bezbednosti Miše Milićevića. I bilo je sve transparentno. Ne, još pre toga, još, samo da završim. Godine, samo da rečemo ovo, još 2000. godine i savezni ministar imao pravo nadzora nad republičkim ministarstvima, a tad su službe bile deo ministarstva, a ne zasebne. Tako ovo je, da nije stvar liči dosija, nego je stvar da se vidi ko je na Kosovu pravio nukleus OVK, lenjinističko-marksistički pokret, Adema Demaćija, ko? Ko je pravio pokret Savki Dapčevića? Da, neko reći. Darko, nemojte marketi pričati, nemojte meni govoriti. Tu Ademu Demaciju mogu da pričam, jer sam čitao dosije. A vi izvolite pa dođite ali pa vidite. Ali ta vojska koliko se ja sećam... Ali mene pričate o marketi. Ne da vi niste kompetentni, nego dođite pa pročitate. Ja ne pričam ono što moj stav, nego ono što piše, što su pre vas vaše kolege pisali. Ono sad kad kažu moju, ja ste čitali Nedim Čuprija, a ovaj, on kaže ja hodo bolena. Pa si, mene pitate sad mene o Ademu Demaciju, o Nesoli Mendeli, ja očelaveo radeći taj posao. Pa vi recite, ko je bio Adem Demaciju? Ko je bio? Albin Kurt je vodio lenjinističko marxističko. Đak od početka tako do je. Kraja bio Adem Demaciju. Tako je, ekstremista. Tačno. Dobro, ali je bio u Nišu na specijalizaciji posle godine po dana. Pa kako Štunica pustio, al tako. Aj mi postavljamo pitanje, ajde se vratimo mi na temu. Poređenje naše pozicija naše države sa Norveškom i Finskom. Potpuno je. Nisam to poredio sa Švedskom. Sa Švedskom. Samo sam napominjao rizike s kojima se susreću. Ne, polako. I ne možemo se porediti s te dve države. Pa, ne, možemo da se poredimo. Vi ste rekli imaju respektibilne snage, pa su sada pristupene NATO, plašeći se da ih nemaju respektibilne snage. Ne, pokazalo se da cela Evropska unija nema, ne može proizvoditi municiju, nema respektibilne snage i sad su već počeli da vojnu proizvodnju stavljaju u pogon. Nema Nemačka. To mi znamo. Ali pozicija Finske i Švedske i pozicija Srbije koja je okružena NATO. Finska i Švedska su na ivici sukoba dva bloka. Jel tačno? Kao što su baltičke zemlje koje sad daju, koje kupuju jadne avione da bi dali Ukrajini. Evo Češka daje Su-25 koje Ukrajini, Slovačka zapravo daje. Migove 29. Plako. Ko će, pitanje, ko će Srbiju da napadne ako je okružena zemljama NATO? Ja postavljam hipotetičko pitanje. Ko će nas da napadne? NATO da nas... Pa ne. Ili niko ili NATO. Pa što ima NATO ako smo uguženi? A ko drugi? Nećemo mi ratova sa NATO, ali ko će da nas napada? Niko. Niko. Ne može da dođe. Naša vojna... Tako. Ne može da dođe da... Ko napada ako Austriju? Ako nije NATO. Austrija je vojno neutralna. Austrija je vojno neutralna i sasvim... Kaže, da bi pristupili Evropskoj uniji, potrebno da prvo uđe tu na... Pa nije Austrija ušla u NATO, nije ušla u Švajcarsku. Da, ali njihovo nebo kontroliše NATO, tako da oni su polu-neutralni. Ne, oni su okay. Neutralni u time da ne troše svoje pare na naoružanje. Pa mi ne možemo, Zorane, Zorane, NATO pakta. 90% naše vojne tehnike je nabavljeno na istoku. Znam. Sad je nešto nabavljeno u Kini, pa gemiš se napravljeno. I to je na istoku. Ne, nešto u Kini, nešto sad hoćemo napavimo Rafale i ove da nabavimo, ali... Znate koliko je potrebno da se izmeni i koliko košta to tehnika? A znate koliko košta jednu državu u članstvu u NATO? Koliko, gospodin Trifunović? Pa, BDP traži se od 2,5 do 3%. Koliko je izdvajanje za vojsku Srbije danas? To vi znate. 1%. A znate, i kažu da je mnogo. A kako 2%? Znate koliko. Ali ne važi za sve države NATO pakta isto. Ne važi isto za Maltu i za Nemačku. Pa, Zorane, drugačija je. Znači, ne bi nam bilo opterećenje finansijsko sigurno. Apsolutno ne bi bilo finansijsko. Mi bi morali kompletno tehniku vojnu da prilagodimo standardima NATO.
A to je potreba. To treba se uradi juče. To se vidi sukob u Ukrajini, taj sukob tehnike i treninga. Ali u fazi kad smo neutralni. Mi nismo na granici NATO pakta. Mi nismo neutralni. I nećemo ni biti. Mi nismo neutralni, pod jedan. Mnogo manje ulaganja su potrebna za našu bezbednost nego za Ukrajinu, Bugarsku, Rumuniju i tako dalje. Da malo razbijemo te predrasude. Srbija politički nije neutralna jer je Srbija kandidat država za članstvo u Evropskoj uniji. Lažni kandidat. Lažni, ali kandidat. Ja se izvinjam, ali je kandidat. Sa jedne strane, sa vojne strane, Srbija je u partnerstvu za mir. Tako. I onda je to pitanje, ako ste neutralni, onda niste u partnerstvu. Budite neutralni. Nemojte da idete kao Evropskoj uniji, nemojte da idete, pa ne možete budete politički neutralni. Ako ste politički... ja se zalažem. Očigledno da Evropi fali. Fali je odbrana politika i fali je spoljna politika. To sad vidimo novo. Ako naša zvanična politika jeste pristupanje Evropskoj uniji, tako? Da pratimo i u odbrbenom smislu tu politiku. Ja se zalažem, ako ikada dođe formiranje odbrbene politike ili oružanih snaga Evropske unije, da Srbija uđe apsolutno u sastav tog bloka. Ali Evropska unija nema svoje. Mi smo sada na mala vrata, nekonzistentnu politiku vodimo. Pre neki dan za sedenje Skupštine doneli smo odluku da Srbija učestvuje u 27 borbenih grupa Evropske unije. Zorane. Da. Čekaj. Evropska unija nema svoje oružene snage. Mi smo indirektno rekli u 27 borbenih grupa NATO-a. Da, to je partnerstvo. 27 borbenih grupa NATO-a. Jer Evropa nema svoje oružene snage. To je već kršenje odluke parlamenta, odnosno odluke o vojnoj neutralnosti. Ali mi, to nije odluka. Mi, kako nas je Bog stvorio, mi uvek nešto hoćemo na mala vrata. Jedno je rečeno, jedno je proklamovano, jedno je zakonski, a drugo ćemo da uradimo. 27 borbene grupe, je to ulazak u NATO? Jeste, samo što to nije odluka parlamenta, nego rezolucija. A rezolucija nema obavezujući karakter. Dobro, i tu je opet mali trik. Neutralni, nismo tu je mali za NATO, trik napravljen. Za pazite, Rusiju, šta smo? U Skupštini Srbije usvojena rezolucija. Pazite, napravljena je rezolucija, a ne skupštinska odluka. Razumete razliku od rezolucije do odluke? Znači, ne postoji odluka, nego postoji rezolucija. Rezolucija deklarativnog karaktera. I zato je moguće ovo. Zato je moguće ovo da se desi i pravno. Naš narod jednostavno može da proguta sve što mu se servira. Mi moramo da zauzmemo jasan stav prema nečemu što traje godinu i nešto dana, a to je agresija koja se zove specijalna operacija Rusije na Ukrajinu. To što radi Rusija u Ukrajini je identično onome što je nama radio NATO pakt 99. godine. Mi ne možemo da imamo dilemu uopšte kako da se postavimo prema tome. Mi treba to da osudimo. Ne treba mi da ratujemo protiv Rusije. Ali da osudimo taj akt agresije. Ne postoji nikako opravdanje za to. Uvođenje sankcija, koliko sam ja gledao spoljno-trgovinske... Ali mi smo to osudili u Ujedinjenim nacijama. Tako je, a šta nam onda sprečava da to uradimo dalje? Ono što su posledice te odluke u Ujedinjenim nacijama, to je da se uvedu sankcije. Kao što su nama Rusi uveli sankcije 92. tamo. Sankcije bi bile u tome da mi prekinemo izvoz jabuka ili krušaka, da mogu se setim, za Rusiju, što Rusi neće da primete. Ništa drugo ne izvozimo tamo. Ali moramo da imamo principijelni stav. Znači, dobro, to je agresija par excellence. Podignemo ulog da li se traži uvođenje sankcija ili svrstavanje i pokoravanje. Uvođenje sankcija kao dobrovoljna odluka svake države koja ima pravo na to. Znači, i mi treba da osudimo, ne zato što je to rekao neko iz Brisela, Vašingtona, ne znam odakle, nego zato što trebamo da osudimo agresora gde god onda jeste. Na ovakav način kao što se to radi. 23 godine mi vodimo politiku gde principijalnu politiku... Ali mi smo osuđivali agresora u Iraku. Samo trenutno, 23 godine mi se zalažemo da je NATO izvršio agresiju. I evo, u 24. godinu ulazimo sada. I onda u toj 24. godini mi podržimo državu koja je to očigledno uradila. I kako je to uradila? Dobro. Pazite, gospodine Trifunović. I ne možemo sada, ne možemo da poredimo sa Ukrajinom. Od nas se nije tražilo... To su različite stvari. Kako Evropska unija nije tražila od nas, pošto smo u pregovorima za pristupanje, da osudimo agresiju na Irak, na Libiju, na zato što je to ne, zato što je to neuporedivo. To je isto agresija. Otvorena agresija.
Zorane, to je agresija na suverenu državu. Irak, Afganistan, Libiju. Pa nemojte, molim vas. Čekajte sad. Neuporedivo. Tako, uporedivo i još drastičnije. Znači, pa tamo šta je, kakav je zločin napravljen u Afganistanu? Pa to je smiješno u odnosu na to šta su afganistanske vlasti, iračke vlasti, libijske vlasti radili svom narodu. I tu nema nikakve... Ko to ocenjuje? Onaj agresor ocenjuje. Amerikanci ocenjuju. To smo mogli pa i mi da ocenjujemo. Pa jesu našli, je li bio povod agresije da Irak proizvodi hemijsko oružje? Jesu ga našli, Zorane? Pa naravno... Pa ubiše predsjednika, skinuli se ga golog i smejavali, kauboji, uzeše zlato, ubiše ga i sad nema hemijsko. Niko ne postavlja hemijsko oružje. Je li povod bio Račak? Je li povod Račak bio agresiju na Srbiju? Račak izbačen iz optužnice. Ja sam svedočio i imam i optužen sam, imam crvenu pot i svedočio sam. Sad, povod za agresiju je bio Račak. Račak sada izbačen iz optužnice protiv Miloševića i ostalih. Čekajte, ljudi. Ne opravdavam nikakvo agresiju NATO pakta na Srbiju. Bilo je razloga da se nešto uradi sa Miloševićem. Šta god da su uradili. Da. Ja bih rekao, apsolutno ne je dozvoljeno to što su radili. Ali, to nije opravdanje onome što se radi sad u Ukrajini i naravno da nema nikakve veze sa stanjem u Ukrajini pre godinu i po dana i sa stanjem u Iraku tamo 2000 pa koje beše prve druge. Pa sad ste vi meni reći, ja najviše mrzim to da se, pričali smo pre dolaska ovdje u studio, kad čovjek neko osudi neku NATO postupak, NATO zemalja, onda mu kažu ti si Rus, odmah ga svrstavio. Ne, nisam to rekao. Ja sam srbofil i volim svoju zemlju, tačka. Ova tema ovu temu, ne znam čime ste se rukovodili, što ste stavili, ima u Srbiji mnogo tema prečih. I nije na dnevnom redu da li će Srbija ući u NATO ili ne, dugo će još biti Srbija neutralna. Pa ne, samo palako. Ali ja sad... pobjegla mi misao ovo što je Zoran govorio. Znači, to rade političari obavještajcima. Zbune ih. Pa onda ne znaju gdje su. Pa donose, loše zaključke. Vrlo često ih zbune. Dobra vest, jedna jako dobra vest je, pre svega, svi smo mi, zalažemo se za neku međunarodnu pravdu. Vrhunsko međunarodno telo je Međunarodni krivični sud. Taj Međunarodni krivični sud napravi jedan fenomenalan presedan kada je državi koja nije članica i nije potpisnica statuta, pričamo o Sudanu, kada su predsjedniku Sudana, Baširu, faktički našli pravni način kako da mu skinu imunitet, iako Sudan, kao i Rusija, recimo, nije potpisnica tog statuta. Dobra vest je, ako se to desilo u prošlosti sa Baširom, ako se to dešava danas, u ovom trenutku, sa predsjednikom Putinom, koji je na njihovoj optužnici, to znači da je u nekoj budućnosti, iako Amerika, Kina i Engleska, recimo, nisu potpisnice statuta, smatra se da su treće zemlje, znači da bi one u nekoj budućnosti mogle da se nađu, njihovi lideri, otvorena je Pandorina kutija. Znači, Putin će odgovarati, ali tako ćeš reći? Da li će Putin da odgovara? Ne, u kapsu će ga Međunarodni sud, ali tako? Neće, ovako. Njega će rešiti njegovi oligarci. Ne znam ja kako će to. E, moguće. Nema. Ovo drugo je moguće. Prve niko nema kristalnu kuglu. Moguće, ali da će Putin da u kapsu Međunarodni sud. Nema, ovo je strašno. Ako vas jedan takav sud, to nije tribunal. Ad hoc tribunal za Ruandu i bivšu Jugoslaviju. Ja sam imao sredinu da budem... Vidimo koliko je bio objektivno kad je u pitanju bivša Jugoslavija. Pa nemoj, molim te, samo Trifonović. Ovdje pričamo o Međunarodnom krivičnom sudu koji je nastao 1998. godine i čija je nadležnost od 2001. ili 2. i koga su potpisale sve države, 123 države su potpisale taj statut. A saradnju sa njim je počeo Milošević 97. Ne sa Međunarodnim krivičnim sudom, to je sa tribunalom. Sa tribunalom. Da se razumije, to su dva odvojena, sa tribunalom. Tribunal, tako je, znači da gledalci razumeju. Međunarodni krivični sud je osnovno onako kako je trebao da se osnuje. Međunarodnom diplomatskom konferencijom koja je bila 98. u Rimu, za razliku od tribunala koji je nižeg ranga. Tribunali su bili za Jugoslaviju, Ruandu i tako dalje. Međutim, ovo telo nije zapadno telo, jer 123 države, većina zapadnih ga nije potpisalo. Znači, ostatak sveta želi ovaj sud da vidi kao neko vrhunsko dobro koje sutra može da spreči nekoga da, kao što je Putin, recimo, oto decu. Mislim, to je neverovatno.
I čak ne samo što je oteo, nego sam, sami oni pravili na ruskim televizijama priloge o tome kako su oteli ukrajinsku decu i udomljavali. Pa to, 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 prodavali tu rusku, ukrajinsku decu. Pa to ne kažem ja. To ne kažem ja, to kaže međunarodna pravda. Mi smo ozbiljni ljudi. Morate da poštujete, poštujete međunarodno telo. Ne poštujem, ne poštujem. Nisu bili korektni prema moje zemlje, ne poštujem ih uopšte. A je Rusija bila korektna prema nama? Kad je ne kažem, ne. Evo, ja sam bio na sastanku kad je Putin došao 2001. godine u Jugoslaviju, današnju, posle 5. oktobra. On je rekao, nama, Jugoslavija, je važna kao kamičak u cipeli zapada, da ih nervirate nešto. Vi verovatno nećete to da radite, ali mi ćemo ostati u normalnim odnosima. I iste te godine konkurisao za NATO. Znate za to? Tako je. Inače, Rusija je dva puta konkurisala za NATO. Inače, akcija Sablja posle ubistva Zorana Đinđića je nazvana po Sablji kojim je tad poklonio Šojgu, koji je tad bio ministar unutrašnjih poslova. Ja sam bio ministar unutrašnjih poslova. Znači, mi smo razgovarali o mnogo stvari. Pa šta su radili kada je počelo bombardovanje 99. Onda kako se zvaše, pošao prema Njujorku pa se vratio. Černomidin. To je najveća stvar koju su radili. Ne slaže, hoću pod ručnom je vratio avion nazad. I to nam je pomoglo, neviđeno je. Jel vi znate borbu oko aerodroma Slatina kod Prištine? Ja sam direktni učesnik toga. Naša ideja je bila da poletnom sletnu stazu na aerodromu Slatina ne preuzmu Gurke. Britanci. Naravno. Ušao je Kvor. Dobila se informacija da je krenuo bataljon iz Tuzle, ruski bataljon koji je maršao 7 dana. Kod Naisa su stajali par sati. Narod se skupio ispred hotela Grand. Mi sretni da im, ko drži poletnu sletnu stazu, taj drži srca aerodroma. Možda žu kamponire i ovali tamo. Došao je general sa šestugonom, onom šapkom pijan kao leto. I po mraku ga raspoređujemo na aerodromu. I šta se desilo posle toga? Pijani Jelcin ih je posle ne znam koliko povuko. Kad je bila pobuna na jugu Srbije. Samo trenutak, Putin ih je povukao, a ne Jelcin. Jelcin ih je rasporedio. Nije Putin. Jelcin je još uvijek bio gazda, tako da možda nije bio sposoban da to uradi. Kad je bila pobuna na jugu Srbije, mi smo najveće probleme imali sa jedinicama UČK koje su upadale sa teritorije Kosova preko administrativne linije dole. Uvek, tri države su čuvale tu administrativnu dolinu. Uvek su ulazili preko ruskog dela, dok su Rusi bili dole. I to ne zato što je to bila ruska politika, nego ili za pare, ili za alkohol. To je stanje stvari. Kad smo sprečili to, oni su nestali posle dva dana i mi smo tad ušli u pregovor, razgovore sa Albancima sa juga Srbije i do dan danas nije opaljen jedan metar. A kad se tiče spoljnog faktora i njegovog uticaja na dešavanje u Srbiji, moraš da se složiš i ti i profesor koji neće to da se složi, uticaj Rusije u odnosu na uticaj nekih drugih, ja bih rekao, evo, rekao otvoreno, Ujedinjenog Kraljevstva, koji žari i pali ovdje. A zna to. Nekad bilo. Nekad bilo. Presudno. U međunarodnoj podeli, ko će se starati o malim zemljama? Vladaoca sveta i senke, Bilderberg grupe, trilaterale, kako god hoćete, iluminata, ne ulazim u to. Mi smo pripali Velikoj Britaniji. Neću da ti pričam kao načelnik službe. 41. možda, danas ne. Sad. Odmah. Ključno utiču na kadrovanje, na instaliranje svojih kadrova, da ne govorim sad emisija mogu da... Potpuno smo vrlo najbolje pozicionirani na Balkanu. U zapadnom svetu su određeni da brinu o nama. Nije. Ali to nije tačno prosto. Evo zašto nije tačno. Sve ove koje ste malo prepomenuli na tim visokim funkcijama koje se rotiraju ispade da ih je, veliko, njena, je tako, da ih je Velika Britanija tu stavila. To je odavno bilo je tako, tačno, to je prosto... ali zadnjih 20. godina sigurno samo da se razumemo, kad je pitanje Velika Britanija. Nikola Pašić je govorio... Ruski špijun dokazan u dokumentima. Svi su ruski špijuni. Nisu svi ruski špijuni, bilo tu pošteni ljudi. Da sumnjam u sebe da nisam i ja, Darko, mojim frijem. Ti si opsednut Rusima. Nisam opsednut. Morate da odredemo u Mosku malo, da viš da tu živi normalan svet. Možda je demokratičniji svet nego u Njujorku. Kada sam počeo da čitam te arhive i moje lično iskustvo sa njima iz 99. kad su se robili u arhivama, znaš ko piše arhivu, pobednici pišu arhivu. Pa
pobednici su pisali, a to su vaše kolege pisale. Nisam ja pisao. Nisu moji, nisu. To vojna služba nije pisala, budi siguran. Pročitaj malo vojnu arhivu, veruj mi. Ja sam objavio knjigu, ako to nije kontraobaveštena služba Jugoslavije, ako to nije vaša služba, onda meni je žao, ali uzmite moju knjigu pa pročitajte. Izveštaj kontraobaveštene službe od 44. od 44. do 54. objavio sam originalni izveštaj, sve sa delovodnim brojevima. Ali samo trenutak, znači suštinski. Velika Britanija je neformalni zaštitnik svih kraljevina na svetu. I oni jesu imali uticaja dok smo mi bili pripadali tom svetu. I sada imaju. Kad smo izašli iz tog sveta, naravno, pravo je general. Imaju uticaja na aktualnog predsjednika. Složit ćemo se. Imaju jak uticaj na aktualnog predsjednika. Dobro, on tamo radi u Gvožđari. Možda zbog toga. Možda šef Gvožđari. Na ovim prostorima, od uvek, ako uzmete današnje vreme i prošlo vreme, stalno su se prepritali u onom prošlom vremenu turski uticaji, austro-ugarski uticaji, ruski uticaji, kako god hoćete. Na sve to danas treba dodati Ameriku, treba dodati okolne države koje su nastale, koji nas mnogo dobro znaju i mnogi od njih su i tekako preuzeli neke poluge ovde i u vlasti i tako dalje. I naravno one sile koje su se najavile tokom vremena kao što su Nemačka, kao što su i Francuska, I Kina. I Kina, naravno u određenim segmentima i tako dalje i tako dalje. To uopšte nije sporno. Sporno je da mi trebamo da imamo jake institucije. Jer te jake institucije mogu da zaštite vas, nas sve kao građane. I mi smo imali tu priliku. Što nemamo institucije? Evo, general je... Samo da završim. Profesore, ako smete da kažete odgovor. Zašto nemamo autoritarnu vlast jednog čovjeka? Evo odgovor. Bez institucija. Evo imamo to. Samo da završim. Evo odgovor. Ostavite se vi Rusa i Eva. Jel imamo autoritarnu vlast? Pričamo o Amerikancima sad. Pošto gostuješ često na Happy-u. Da, ne gostuješ. Ti si jedan od dežurnih analitičara u režimskim medijima. Ja te sad pitam. Jel ovo režimski medij? Ne, ja sam sve, ja se odazivam. Nemoj to da mi, ja nisam u političkim angažovan. Ne, izvini. Ja dođem gde me ljudi pozovu. Molim te, samo ti ponovi. Ovo što sam ja i Zoran rekli, da nemamo slobodne institucije zato što imamo autoritarnu vlast. Da li se slažete vi, profesore? Vi ste svedok toga. Profesore, da li se slažete s time? Hoću da dam jedan primjer. Pa ne smete, profesore, to da kažete. Zašto da I gubite kažete? Kredibilitet, profesore. U mojim očima i u očima javnosti gubite kredibilitet. Zato. Zato što se plašite za ovu svoju poziciju. Vi ste profesor na fakultetu političkih nauka. Vama će da zamere. Vama imat ćete posljedice zbog već toga. Imam. A ja, pa da, ali već ne, imam. Ali neću da živim u zemlji u kojoj se zbog slobode mišljenja ima posljedica. Neću da živimo u neogranskom društvu. Tako, profesor, da zaključimo da vi to ne možete, ne smete da kažete. Vi ste bili svedok u novembru 2003. godine, kad nam je došao jedan Amerikanac. Kažite to Mariću kada vas pozove. Došao je jedan Amerikanac koji se zvao, jel tako, Jozef Bodanski. U režimskim medijima. Jozef Bodanski je bio direktor specijalnih snaga Američkog kongresa. Ja sam prevodio, general bio tu, a kapetan, direktor specijalnih snaga Američkog kongresa za borbu protiv terorizma i nekonvencionalno ratovanje. Specijalne snage Američkog kongresa? Tako je. Special Task Force on Terrorism and Unconventional Welfare. Predsedavajući podkomiteta, čuveni Jozef Bodanski, jedan od najvećih imena u borbu... Kongres ne može da ima oružane snage. Ima Task Force. Task Force. Jozef Bodanski dolazi u Srbiju kao veliki prijatelj našeg naroda, republikanac usput. Generalu saopštava u novembru 2003. za mart 2004. Zbog nedostatka institucija, a velike simpatije i velikog, što kažu, poštovanja prema instituciji iz koje on dolazi, on je morao javno da nastupi jer te institucije nisu želele da čuju i javno su ga optuživale zbog njegovog javnog nastupa, nazivali ga da je neprofesionalac. A ja znam koliki je profesionalac, imam veliko poštovanje i prema jednom i prema drugom sagovorniku. Znalo se da će biti nasilja 2004. u martu i rečeno je, ali vrh tada nije hteo da sluša. Čak se jedan, ja tako sa naočarima, javio kao šta ću ja sa Staferom da sedim. General, pošto je veliki Srbin, poslao je po mene na fakultet auto, stigli su vrući čvarci iz Niša i rekao je, Dare, ja ne znam šta da radim, ovi neće da shvate da se sprema martovsko nasilje, ja moram nešto da uradim. Ono što je uradio, ništa on tu, ja sam to pričao na nekoliko televizija, ali drago mi je da je sad on tu i da potvrdi priču. On se mučio, to je moje nagađanje, o tome nismo pričali, između profesionalnog vojničkog da oćuti jer je načelnik vojne bezbednosti. I Srbina u njemu, koji je morao nešto da uradi da zaštiti taj narod. A što se to nije desilo pre marta 2004. godine? Šta?
Pa taj pogrom. Ne, ne znam, zato što ja kažem, ja kažem iz svog iskustva. Samo, izvinjam, samo da završim. Kad general kaže da se to desilo, da je on zbog toga imao ozbiljne posljedice kasnije. Desilo se nasilje, on je javio da će biti nasilje. Niko prstom nije mrdno. Ne, nije se desilo ranije, zato što je do 4. marta 2004. godine u Srbiji bila vlast koja to ne bi dozvolila. Koja bi uz saglasnost ili bez saglasnosti Zapada, da je to započeto, poslala svoje snage i aktivirala snage koje smo inače imali na Kosovu tada, malo uniformama, malo bez uniformama. A ko je bio 2004. na vlasti? E pa, to se desilo 13 dana nakon što sam ja prestao da budem premijer. Ali sve je vezano i za ovu temu. Znači, ja sam prestao 4. marta, a ovo je bilo... Ne, ja kažem zašto se desilo. Pazite ovako, floskula koji sada, ovo je važno znati zbog javnosti. Slušamo ovih dana... Nešto netačno što sam ja... Nego govorim o martovskim događanjima. Slušam danas aktualnu vlast koja provlači stalno neke izmišljotine, kao 2000. godine je Vojislav Koštunica oslobodio Albina Kurtija iz zatvora u Nišu, a pola tih zatvorenih je sa mojim potpisom, pola sa potpisima iz MUP-a. I drugo, da ništa nije urađeno kad je martovski, kaže aktualni predsjednik, martovski program bio. Moram radi istine da kažem. Svetozar Marović je predsjednik državne zajednice bio, ja sam bio direktor vojno-bezbednosne agencije, a gospodin Tadić je bio ministar odbrane. I ovo slušaju svi, a slušaju moji operativci i znaju dešavanje. Zahvaljujući informacijama i pozicijama koje je stekla Vojna služba bezbednosti na Kosovu, pre martovskog progona, odnosno 90. kad sam bio načelnik, ne kažem ja, ali svi moji saradnici, mi smo... dnevno imali informacije šta planiraju, znači, zahvaljujući tim informacijama koje mi damo ministru, ministar zove generala Johnsona, komandanta Južnog krila NATO-a, on postavi kvor, bilo bi spaljeno i Dečane, i Pećka Patrijaš i sve, i ogromne žrtve. Taj posao je odrađen par excellence da se spasi što se spasiti može 17. marta, sve do ovo ministar Tadić, ako bude slušao, zna. Mi smo imali informacije zahvaljujući operativnim pozicijama koje je vojna služba Svetozar Marović kao predsjednik državne zajednice javno me pozvao. 17 informacija smo imali i odao priznanje. Tad smo spasili mnogo, mnogo, mnogo veće posljedice nego što su ove što je gore. I nije tačno što aktivni predsjednik kaže ni prstom nisu mrdnuli kad je bio martovski progon. To je jako uvredljivo i netačno za sve ljude koji su tih dana izgarali i za sve one koji su imali evo to Svetozar Marović zna gospodin Tadić, sve smo pomerali kvor na Kosovu kad krenu, imali smo informacije da ih zaustave, inače da su nisu, sve bi spali, sve bi bilo sprženo. To je daleko veće. Evo jedan kompliment, možda je malo deluje kao... Samo da rečenicu. Znači, nije to da se ja plašim da kažem bilo šta, nego mi je ova misao bila, ja neću da zaboravim, mnogi su me pitali jer sam to na nekoliko mesta ja rekao za ovo i oni kažu pa što to ne kažeš kad je mama tu? Pa evo sad sam rekao. Je li tako bilo? I kao savezni ministar unutrašnjih poslova i kao premijer Srbije posle toga sam svaki dan dobio izveštaje službi. I recimo, dok sam bio ministar, vojna služba mi je slala isto. Da. I tamo je recimo, vojna služba je u svom sastavu imala vozača Ibrahima Rugove. Znači, on je svaki dan slao nama, ja sam znao s kim je ručao Ibrahim Rugova. Bio je naš. A kamoli za neke druge stvari. A to je bilo profesor, pa naravno, o tome govorim. Naravno, pa to je posao službe. Ne prebacio, naprotiv. Posle toga, to su bili cirkusi na razne strane. Sad nas iznenadi, uđu na sever Mitrovice i mi kao novinari, naše službe, čekaj bre, prijatelju, vi morate da znate kad planiraju da uđu na sever Mitrovice. Služba mora da zna pravovremeno, tačne, proverljive informacije, procene... I da ima analitiku koja zaključuje tih informacija. Tako je. I da državnom vojnom vrhu predloži mere. Ne samo analitiku. To je suština informacije. Mi sada nas iznenadi, mi opisujemo šta uradio ovaj kad uleti. Svaki čas ulećena i pravi... Čekajte, šta onda je ceo sistem podbacio? Podbacio, evo sad možemo da pričamo. Kad sam našao, sam se nasmijao nad analitikom.
Pa imate danas ljude, ovog, to odgovorno kažem, sad kad bi išli i pitali ljude koje se bave profesionalnom bezbednošću šta je bezbednost, oni ne bi znali. A još gore, jedna od ključnih metoda, posebnih metoda nauke bezbednosti, jeste analitika. Najvažnije. Šta vi mislite da oni koji rade u analitici? Najvažnije. Da znaju kakva je to metoda analitika, a još manje kakva je to metoda predikcija. I koje su to posebne, znači bezbednost kao nauka koristi i ima svoje opšte metode, ali ima i posebne. Opšte dolaze iz društvenih nauka, ali i posebne metode dolaze iz prirodnih. Ali ne samo metode, nego i tehnike. I zato je bezbednost unikatna. Tehnike su tajno prisluškivanje, tajno snimanje itd. Sve su to tehnike koje se koriste najnormalnije uz odobrenje suda kao dokazi na sudu. To sad radi Željko Mitrović sa svojim pink dronovima. Usput, dobri su mu dronovi. Da su dronovi ili su dronci? Odlično da Zorane radi. Dobri su, kod da su kineski. To sada radi fama u srpskom društvu koja se govori o tajnom slušanju, odnosno prisluškivanju. Srbi su opsednuti službama, a posebno opsednuti da li ima slušanje i tako dalje. Dođe tetkice s kongrapa, Darel me ali, slušaj. Za razliku od nekog vremena kada po odluci suda jedna, druga ili treća služba ustrikne uslove i odluku suda, mogli su to da rade, danas se u ovoj državi u etru, etar je slobodan prostor, da ga profesor, ko koga tu uhvati. Danas svaki moćan biznismen, kao i Željko Mitrović, recimo, možda kupi opremu koja ne košta više od 450.000 evra, znate, vi što... Koja je oprema za 10-15.000 evra? Kupi Karić, Mitrović, Mišković, evra. Svi oni mogu da instaliraju u krugu nekoliko kilometara, slušaju sve što ne moraju. A zašto mogu to doraditi? Se na baznu stanicu. Zato što naš zakon, koji reguliše uvoz i izvoz, još uvijek nema preambulu da se ne mogu takva sredstva uvoziti bez odobrenja, nego možda, ako imaš lovu, kupiš u Izrael. To se kao video igre se kupi. Tako, tako da, koga sluša tema u Srbiji? Svakog može ovdje da sluša. Inače, odavno nisu bile potrebne odluke suda. Ja imam svoj dosije od 96. do 2000. godine. Po pravu nadzora ja sam govorim ga, o vojnoj službi. Po pravu nadzora sam ga uzeo, pa sam ga iskopirao, pošto sam ja objekat praćenja. I ja sam moj. Pa sam imao. I to je 2200 i nešto stranica. I imam i svog luku. Imate najjači dosije. I imam i svog Luku Labana. Ništa ja neću da kažem kako Luka se zove. Luka Laban, dobro. U penziji, kao iz profesionalca Luka Laban. Tako je jedan čovjek potpisivao 5 godina. I što je najlepše, sve je tačno što piše tamo. Osim, kad nešto nisu mogli da razumeju, verovatno, ali sve je tačno, osim posljednje rečenice koja uvek glasi, čime je dokazao da i dalje deluje sa pozicija srpskog ekstremizma i terorizma. Ja sam bio set. Ekstremista? Set. Srpski ekstremista. A inače, recimo, ima, kaže, Zoran Živković je po šifra ta telefonskim kontaktom dana tog ostvario kontakt sa Drašković Vukom, Đinđić Zoranom, Pešić Vesnom i izdao im sljedeća naređenja. Kakve naređenja ja njima da izdam? Kakve naređenja? Zato što su bili dan pre toga u Nišu, pa ih ja podsjećam. Moraš da napišeš ovo za ove novine. Moraš da se javiš ovom. Juče smo se dogovorili. To je ovo shvatio kao naređenje. Imao si sreće što te nije radila vojna služba, inače ne bi sad večera sedao sa mnom. Ovdje. Radila je, verovatno, ali... Završilo negdje. Očigledno, civilna služba je to radila. Na grafičaru gore stadion. Da. Probili smo termin, ali smo svakako pokazali kako se može voditi civilizovana debata sa različitim mišljenjima, što je danas retko u Srbiji. Na ivici, na ivici. Otišli smo od teme. Svakako, pričali smo svakako više o prošlosti nego o budućnosti. Svakako, završit ćemo jednim hipotetičkim pitanjem. U duhu debate šta je srpski interes, a da nije ni zapadni, a da nije ni istočni, ne znam, severni i južni. Ako bi se srpska vojska vratila na Kosovo pod dozvolom NATO-a, da li bi neko bio za ulazak u NATO? Ne mogu ja. Znači, nije realno da se srpska vojska vratila. Znam da nije realno. Hipotetički. Na Kosovo, ne, iz puno razloga je potpuno realno. Čak i po kapacitetu. To nema dovoljno ljudi da možemo da ih pošaljemo dole. Srpska vojska je sad smanjena dramatično, nema nikakve šanse da bude vraćena dole, to da budemo jasni.
i da se ne bavimo sad tim šta bi bilo kad bi bilo, a nikad se desiti neće, nego ajde da vidimo šta je praktično moguće. Praktično moguće je da mi sačuvamo dobre odnose sa svima, ali super dobre odnose da imamo sa NATO paktom, ne kao članica, ali kao ono, visok nivo saradnje i da možemo da imamo poverenje, bez obzira šta je bilo 99. da mogu da sačuvaju živote i ole normalan život Srba na Kosovu i Metohiji. To je jedina stvar. Trajno rešenje za Kosovo i Metohiju je, nažalost, podela. To nije uopšte popularno, to nije dobro, ali negativnom selekcijom to je najbolje rešenje. Srbi i Albanci na Kosovu ne mogu da žive zajedno. Nisu živjeli zajedno ni 80. ni 70. To je bio privid. Bio je, ja sam radio sa Kosovom od 86. godine sa zdravstvenim ustanovama na Kosovu. Uvijek je bila poslastičara za Srbe, za Albance. Korzo za Srbe, korzo za Albance. Kafana za Srbe, bilo je i primjera, naravno, Boro i Ramiz i tako nešto slično, ali to su apsolutno posebni slučajevi kojih je bilo vrlo malo i, nažalost, toliko je krvi proliveno da praktično nema porodice koja nije ili ubila nekoga ili izgubila nekoga. I to rešiti na bilo koji popularan i modern način nije realno. Mi moramo da napravimo garanciju, kao što je Dejtonski sporazum sprečio dalje prolivanje krvi u Bosni, inače Bosni i Hercegovina ne liči na državu, ali bar nema krvi. I to je prvi korak koji treba da se uradi sa Kosovom. Ako bi se hipotetički NATO odobrio da vojska Srbije se vrati na Kosovo, onda bi hipotetički svi Srbi glasali da uđu u NATO. Dobro. I gospodine, mi smo imali jednu ponudu koja je bila izuzetna, to je ponuda dok je bio Trump. U to vreme gospodin Gregori Koplić, prijatelj od Jozefa Bodanskog, na njegovoj jahti je bio prestonaslednik naš Aleksandar Karađorđević i gospodin Trump u Marbelji. I u Skupštini Srbije mi smo organizovali kao institut srpsko-američke odnose i kompletna nacionalna garda Ohaja na čelu sa generalom Harrisom je došla na naš poziv u parlament Srbije i tad je bio problem što je bilo više američkih uniformi nego naši, pa smo zvali, skupili smo oficire da se pojave uniforma jer je sramota da u našem parlamentu je nema... Je li dočekao ovaj poslanik? Ovaj... Koji? Pa ovaj iz DSS-a, ekstremni nacionalista, pa posao za NATO, pa kako se ovaj... Da, ima ih raznih. Međutim, Šorm. Ne, to je drugo. Šta se desilo? U tom trenutku ideja je bila jednostavna. Mi ne koristimo ono što je naše najveće oružje, to je znanje. Samo mi dozvolite u par rečenica, da bit će interesantno za gledalce. Plan za mir u svetu u 14 tačaka predsjednika Wilsona podrazume u 12. pravo srpskog naroda da izađe na more. I to je zvaničan američki dokument. Mi nikad se nismo pozvali na to. Mogućnost da iskoristimo da Srbija nikad ne prizna preko Amerike Kosovo, a da sa jedne strane, kako je ponuđeno tada od gospodina Koplija, čitajte u zagradi, tada od Trumpa, a međutim to ovdje nije, ponoviću, nije prihvaćeno, to je bila sljedeća mogućnost. Južno od Ibra, uz najveće garancije da pripadne Albaniji, međudržavni ugovor Srbije i Albanije o međusobnoj razmeni teritorija, koliko je pripalo južno od Ibra Albaniji uz garancije za Srbe koji žive, srpsku duhovnu i drugu baštinu itd., toliko uz granicu sa Crnom Gorom i grad Velipoja kao luka na Jadranu da pripadne Srbiji. To je bio predlog koji je podrazumevao i da mi izgubimo nešto i da oni izgube, ali da procentualno teritorijski se niko ne ostane oštećen. Koliko su oni dobili, toliko su izgubili. I obrnuto. Samo a da. Srbija, to je bio plan. I imate, ukucajte slobodno plan, znači gospodin Gregori Koplić i imat ćete nedeljni telegraf i objavio čitav plan sa mapom. Niko na to nije odreagovao. Što je to predlog malo stariji, to je bila, ne do detalja, ali to je ideja Zorana Đinđića koju smo mi započeli januara 2013. Sjajno. Prema tome, Srbija nikada nije pokazala inicijativu da izađe s nečim. Da kažu, ok, mi stalno čekamo da nama dođe gotovo rješenje. Međutim, rješenja se ne donose, nažalost, ni u Pekingu, ni u Moskvi. Donose se u Vašingtonu. To ko ne vidi, meni je žao, donekle u Briselu, ali kako da sutra Albanci i Srbi žive zajedno, to se rješenje traži i model u Vašingtonu. Kako mi da dođemo do Vašingtona? Pa sigurno ne tako što smo Rusima poklonili naftnu industriju, ne tako što smo u Nišu otvorili ovaj centar koji je za Južni tok, a ja sam prvi izašao i rekao da Južnog toka neće biti. Pa su smatrali, evo, šta mu je, nije mu dobro, rekao sam, evo, da ću ga ofarbati četkicom za zube. Humanitarni centar.
Pa to je prvo kakav crni humanitarni centar. Znači, prema tome, isto tu kritiku sam doživio kad sam rekao da Severnog toka neće biti. Kad su se već sevi spojile, zvali su me telefonom i pitali gdje ti je četkica za zube. Eno je, stoji, neotpakovan. Prema tome, razumeti geopolitička kretanja i geopolitičke izazove je način kako da spasite svoj narod. Ako se to ne razume, svaka čast i Amerikancima, i Rusima, i Kinezima, ali slažem se sa generalom, izvinjam se, Stojanovićem i zagovornikom gospodinom Živkovićem, mi treba vodimo našu politiku neostrašćenu. Nismo mi ovdje ni za Ameriku, ni za Rusiju, ni za koga. Nego samo razmenjujemo način mišljenja, iako su suprotstavljena, kako da našoj državi bude bolje. Kako da ubedimo te Albance u Preševskoj dolini da su oni naši građani. Kako da svaki građanin, naš brat muslimanske veroispovesti iz Pazara, Sandžaka, doživi Srbiju kao svoju državu, a znamo da su bili na Košarama. Znamo da su bili na mnogim mjestima. Naša braća su bili, pogledajte, u Republici Srpskoj. Čitava brigada je bila kapetana Đuhere. I zašto Republika Srpska nije uzela te da budu potpredsjednici Republike Srpske itd. itd. Prema tome, naša misija je da sve građane našoj teritoriji, da im se Srbija, da im bude matična država. Kada onaj Albanac u Preševskoj dolini kaže, kao onaj Albanac u Crnoj Gori, ja sam Crnogorac. I vi ga ubedite da nije, on je Albanac iz Crne Gore, ali on je građanin Crne Gore i bori se za tu državu. Kako su oni to uspjeli dole? Pa izvinite, ako ne znamo sami, bar da prekopiramo. Ali da budemo jasni, Preševska dolina nikad neće da bude pod opasnošću, da bude odvojena iz Srbije, iz jednog tehničkog prostog razloga, zato što je na koridoru 10. I Evropi ne trebaju 5 granica na 20 km, tako da ne sekirate se za to. Absolutno. To će biti okej. Okay. Nisam, izvinjen se, ni pričao o odvajanju, nego da ubedimo te ljude, da pričao sam o tome. U parlament, jesu. Učestvuju u političkom životu. Bitno. Oni moraju se osjetiti da su naši državljani i da... Čime su priznali Srbiju kao što, znači, su, kao što su Vučićevi, znači, i dogodine, srpske liste priznali Kosovo kad su ušli u parlament. Dogodine u Prizrenu sa Rusima. Što dogodine, možemo i sad, mi sami. Ne, sa Beogradskim sindikatom. Nema šta, možemo i sutra u Prizren, ne treba i nam Rusi. Da, možemo kod, u manastir tamo, to je moj poznanik. Ja stalno idem. Ja ću da se odim, ja sam iz Đakovice. Ja idem stalno. Ja u manastir, pa ja ne u taj manje, idem stalno autoputem dole Kaskadu. Hipotetičko je bilo da li može sa NATO-om, gospodine Stojanović. Možda ste teli dogodine. Da li može sa NATO-om? U Prizrenu sa NATO-om. Može, samo, može, pa pitali ste me, ako hipotetički da odgovori, dozvole da se makar ovih po rezoluciji 1244 do 1000 vrati, to bi već bio veliki korak da ovih 80% građana Srbije koji su protiv NATO-a spadnu na 40%, recimo. Pa onda, ako bi nam dozvolili da im pomognemo dole preko 1000, verujem da bi Srbija jednog dana prelomila i ušla u NATO. To ćemo vidjeti kad saznamo šta je sve uradio Vučić u zadnjih mjesec dana. Mislim da prvo treba on da shvati šta je uradio, pa ćemo možda i mi i odnosu na to, Ohrid i sve ostalo što je bilo, vidjeti kakve su šanse u bliskoj budućnosti. A dogovorio, nije potpisao, mislim. Hvala vam na ovom razgovoru. Bila je ovo debata Južnih vesti. Mi se vidimo sljedećom prilikom.